na kineskom, znači te. To je na kineskom. Evo ti rešenje događaja, šta me pitaš? Sad pitaš Uro što da treba. Ona te vodi, to ti je. Evo ti, pa ti to Ne želim da vas upoznajem detaljno sa tehničkim detaljima, to smo vam dali još u pripremi. Ono što želim da istaknem to je da ovaj projekat je izuzetno uspešan bio u ove posljednje 3 godine. Ostala je izvanredna saradnja ministarstva, lokalne samouprave, Puteva Srbije, izvođača i nadzora i da je ovaj projekat bukvalno završen, bit će završen 19. decembra, rok je bio u januaru 2020. Da nijedan jedini dolar nije probijen što se tiče ugovorenog budžeta i da je po mišljenju nadzora da su svi ovi radovi izvedeni na vrlo visokom nivou. Tako da, kad se uzmu sva ta 3 kriterijuma, da je ovo jedan projekat koji je prošao krajnje lagano na prvi pogled, ali uz jedan opšti veliki timski rad i mislim da svi budući projekti bi trebalo ovako da se završe. Hvala vam, prijatno. Ali mi nismo ni sumnjali ono kako radimo sa kineskim kompanijama, naročito sa ovom kineskom kompanijom, zaista je uvek sve na vreme i u roku. Ali zašto smo danas ovde? Nekako do sada smo uvek obilazili most i most je gotov i završen, stavlja se asfalt, most je preko Save i Kolubare. Danas smo odlučili da pokažemo građanima Srbije u stvari gde će se to uključivati na autoput Miloš Veliki. To će biti upravo ova petlja Surčin i od 19. decembra, kako je rekao potpredsednik CRBC kompanije, dakle kada idemo na Miloš Veliki uključivat ćemo se ovde. Znači kada pogledate uopšte ovu tačku, mi smo 5 minuta praktično do koridora 10 i autoputa Beograd-Zagreb i doveli smo praktično Miloša Velikog na 5 minuta do Beograda i to je ono što je jako važno kada se grade putevi i kada se praktično povezujemo, kad povezujemo gradovi i kad povezujemo region. Koliko je značajan i bitan Miloš Veliki, može da nam da jedan podatak koji sam ja dobila juče, a to je da od trenutka kada je počela se naplaćuje putarina, znači od 1. septembra ove godine, Milošem Velikim je prošlo blizu, sada će već biti gotovo 300.000 vozila i to bez jedne jedine saobraćajne nesreće. I zaista autoputevi, pored toga što povećavaju naravno efikasnost, brzinu povezivanja, povećavaju sigurno konkurentnost naše ekonomije, ono zbog čega mislim da su jednako važni, to je bezbednost u saobraćaju, jer ipak nemati nijednu saobraćajnu nesreću od 1. septembra dosta znači, pogotovo nekako na ovim našim putevima poslednjih godina. Naravno, tu se ne staje, mi ćemo od 19. decembra znači imati 120 km autoputa Miloš Veliki, ova deonica je 17,6 km dugačka, radi se već na deonici Preljina-Požega, u maju mesecu mislim da smo zajednički sa predsednikom otvorili radove, zadatak je znači za nešto manje od 3, odnosno 2,5 godine da ta deonica bude gotova. Mnogo će nam značiti zato što praktično odatle se povezamo, idemo ka Crnoj Gori, idemo ka Bosni i Hercegovini. Prema tome, pored koridora 10 kojeg smo završili i istočnog kraka koji se uskoro pušta, mislim da je ovaj koridor jako značajan za građane i građanke Srbije i zato tolika naša okrenutost ka tome da se ni u čemu ne kasni, da nema problema sa finansijama. Ono što me jako raduje, ja nisam baš neko ko mnogo hvali izvođače, ali ovo je jedan od izvođača koji zaista sve što radi, radi u roku, po cenama koje su dogovorene. Jako mi je drago što je, može se reći, ovo je jedan od retkih projekata gde budžet nije probijen, nego onako kako je dogovoreno, toliko se troši i neće biti ni dolar više. I mislim da je to takođe znak u stvari kvaliteta kompanije sa kojom radimo. Tako da radujem se decembru.
i u decembru ćemo imati 120 km ovog autoputa.